Da li možete da nabrojite 10 namirnica u ishrani koje su najbolje za vraćanje organizma u alkalno stanje? Pa sve namirnice biljnog porekla su dobre. Znači sve namirnice biljnog porekla su dobre. Najvažnija namirnica je žitarica. Kad imate integralne žitarice, znači žitarice koje su samlevene na kamenu i nisu prosejane, to je najvažnija namirnica. Žitarice su najviše danas u ovom poremećenom sistemu vrednosti iskompromitovane. Kaže, ja sam na dijeti, ne jedem hleb. Pa hleb je strateška namirnica, ne ovaj beli hleb koji nema nikakvu hranjivu vrednost, nego integralni hleb. Pa na integralnom hlebu su bili srpski vojnici u Prvom svetskom ratu kad su pobedili austrougarsku silu. Znači, kad imate žitarice integralne, koje nisu, znači, integralan hleb kad imate ili možete da jedete nabubrele žitarice, na sajtu ipmproizvodi.com može da se naruči paket zdrave hrane za one koji ne znaju da spremaju. Imate žitarice u kesama i semenke i imate objašnjeno kako se sprema. Mislim da svako ko je nepismen da može to da sebi spremi. Znači, žitarice su strateška namirnica. Ja koristim pšenicu, možda se koristi raž, ovas, ječam. Raž, ovas i ječam su najbolje ako se bubre preko noći. Ako pravite hleb, pšenica je po meni najbolja. Znači, ali integralno. Znači, žitarice su broj jedan. Ovas, raž, ječam, pšenica. Sljedeća namirnica je krompir. I kad imate krompir, razumete, to je strateška namirnica. Vi možete da preživite. Imate, budete zasićeni kad niste gladni kad jedete krompir. Vi kad jedete salatu, razumete, bit ćete brzo gladni. Zatim, sve vrste semenki. Ljudi filozofiraju pa kao semenke od breskve, od kajsije, imaju B17, pa nešto. Razumete, sad treba da lomite kajsiju pa da vadite semenke. Imaš, prijatelju, orah. Imaš suncokretovo seme. Ovo što je najjeftinije, a ima veliku hranju vrednosti i semenka je ili orašasti plod. Orašasti plodovi su u stvari semenke. Znači, imaš najjeftinije, koliko ja znam, suncokret. Suncokretovo seme imaš da kupiš za sitne pare. Pa onda bundevino seme isto jeftino. Orah je malo skuplji. Badem, lešnik su još skuplji. Znači, kad imaš semenke, ti možeš da jedeš banane i suncokretovo seme, ali koje nije usoljeno. Kikiriki takođe, koji nije usoljen. Imate kikiriki da se kupi koji nije usoljen. Možete da ga posadite u bašte, kikiriki. Tako da, sledeća namirnica koja je fenomenalna, to je soja. To je, soja ima naj... Znači, soja je najveći izvor, prirodni izvor proteina. Soja ima više proteina nego bilo koje meso. Iako je čovjek mašina na ugljene hidrate, ne na proteine. Međutim, oni su i soju kompromitovali. Kao ima neke supstance koje su štetne za muške reproduktivne organe, ženske reproduktivne... Samo izmišljaju. Da li je to isto? Nebuloze. Nebuloze. Soja je fenomenalna namirnica. Kažu, nije zdrava... Nije zdrava ovo, nije zdrava. Pa vi imate najmanje... Vi, na primjer, u zemljama gde se tamo na Dalekom istoku, gde se najviše konzumira soja. Tamo žene uopšte nemaju bolne menstruacije. Tamo žene uopšte nemaju bolne menopauze. Zato što se tamo jede soja. Razumete? Ali sve kontra, razumete? Jer ova satanistička propaganda koja pljuje i koja ono sa svih medija, razumete, samo urliče, to je, razumete, dovedu tamo neke polupismene nutricionista, neke veze sa životom nema. Da, svako možda bude nutricionista i možda bude novinar. Razumete? Svako možda bude. Pričaju gluposti i prepričavaju jedni druge šta su pročitali na internetu. Tako da, žitarice, orašasti plodovi, semenke, soja, voće i povrće, koje god hoćete. Ali ovo su strateške namirnice. Jer vi ne možete od salate da se najdete. Zato je bitno da imate žitarice integralne, semenke, krompir. Od toga ćete da se najdete. I da se alkalizujete, naravno.